pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, muzički gurmani. Boga mi, ovo će večerašnje druženje u okviru emisije Pesma kao lek zaista biti najblaže rečeno zalogaj za bogove. Svi vi koji još uvek držite do dostojanstva naše narodne pesme i svi vi koji još uvek pesmu slušate, a nikako i ne daj Bože gledate, imat ćete priliku da čujete neke em retke, em lepe narodne pesme iz pera, duše, gitare, a naročito iz grla legende Novice Uroševića. Novica Urošević je, ajde da kažemo ovako, na prvo pominjanje samog imena, nekako po vokaciji pre svega kompozitor. Međutim, kada bi moja malenko se latila posla da predstavi Novicu Uroševića kao kompozitora, a da pri tome obuhvati sve njegove udarne pesme, verujte mi na reč, poštovani prijatelji, matematički trebalo bi minimum 50 emisija Pesma kao lek. Zato sam se večeras opredelio za možda daleko lakši zadatak, a to je predstaviti Novicu Uroševića kao interpretatora, dakle kao pevača svojih nota i naravno svojih stihova uglavnom. Dakle, onako žargonski rečeno, bit će to veče Novice Uroševića kantautora. Pa eto, za početak da krenemo nekako prvom pesmicom kojom je skrenuo pažnju na sebe, pesmom iz 1972. godine, mala ploča PGP RTB-a, a pesma u svom naslovu ima jedno pitanje. Ko je on, šta je on? Novica Urošević. Pesma kao lek. U slavu i čast legendarnog Novice Uroševića, u narodu poznatog i kao Ujkanole, a za, kažemo, ispisnike i za prijatelje poznati kao Purca. Eto, tako je otprilike u svet pevača ušao Novica Urošević, tačnije rečeno u produkciju gramofonskih ploča PGP RTB 72. godine, mala ploča, videli ste i sa prednje i sa zadnje strane, a na toj ploči bejahu četiri pesme, dakle vodeća ko je on, šta je on, ali takođe vrlo, vrlo još dve su tu bile slušane pesme, čućemo ih u nastavku programa, I takav je život i Jedno srce moli, a slušala se i ova četvrta pesma Kafana mi uteha. Sve četiri pesme Novica Urošević je uradio u saradnji sa jednim briljantnim muzičarem, čuvenim frulašem, kasnije šefom orkestra Tihomirom Paunovićem, koji će odsvirati, boga mi, tih prvih 20 pesama Novice Uroševića na malim pločama. Inače, Novica Urošević je rodom od Požarevca grada, dakle, da kažemo, iz tog kraja istočne Srbije, gde su zaista ponikli legendarni muzičari, pomenuo sam već i Tihomira Paunovića, zaista jednog od naših najčuvenijih frulaša svih vremena, ali iz tog kraja je i Dragoslav Živanović Troša, još jedan veliki, veliki unikat i raritet narodne muzike. I sa Trošom i sa Tihomirom Paunovićem Novica Urošević je malo sviruckao na gitari i mnogo, mnogo pre nego što je počeo da snima ove male ploče. Naravno, treba tu napomenuti još i braću Matušić, zatim par Panđelovića, također sjajne muzičare. Dakle, taj kraj
Srbije, dakle kraj istočne Srbije, neki kažu i vlaški kraj, pomalo, jel da, je nekako bio bogom dan za našu narodnu muziku. Šumadija i Pomoravlje su tu nekako blizu, ali pošteno rečeno tu su, ako hoćete, i prelepi rumunski motivi, tu su i vlaški motivi i iz tog, budimo iskreni, sjajnog spoja, dakle, šumadijsko-pomoravskog ciklusa i ovog vlaško-rumunskog, možemo da kažemo da je ponikao, da je iznedren i jedan ovakav velikan kakav je Novica Urošević. Pa evo sa ovog prvog, dakle, singla za PGP RTB, iako je pre toga snimio i tri male ploče za diskos, pokazat ću ih malo kasnije, sada ćemo čuti zaista jednu prelepu pesmu, rekao bih, koja ima i jedno duboko, duboko filozofsko naravoučenije. Pesmu je samo otpevao Novica Urošević, ali pesmu Takav je život napisao je i melodiju i reči, kao što rekoh, Dragoslav Živanović Troša. Pozdravljam ga ovom prilikom i Bože zdravlja, doći će nam i Troša u emisiju, iako je već u lepim životnim godinama. A i ovde Novicu Uroševića prati ansambl Tihomira Paunovića. Dakle, pesma Takav je život. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, večeras u glavnoj ulozi emisije Pesma kao lek, čovek koji je i kompozitor, i tekstopisac, i pevač, i svakako jedan od najvećih hitmakera u istoriji naše novokomponovane narodne muzike, pokojni Novica Urošević. Kao što rekoh, Novica Urošević je počeo da snima za produkciju Diskos još 1969. godine. Dakle, pre mnogih legendarnih pevača Novica Urošević je snimio svoju prvu ploču, dakle u vreme kada su samo retki pevači mogli da snime, da tako kažem, nešto na nosačima zvuka. Zapravo 60. godine su stvari bile godine radio pevača. Ili ste pevali za državnu platu, pa ste onda usput mogli nešto da snimite i na ploči, ili su za vas praktično vrata diskografije bila zaključana. Eto, dakle, da pokažemo i tu prvu ploču, do duše, ovo je jedna od retkih ploča za koju nemam omot, priznajem, toliko je retka ploča. Dakle, 69. godina, produkcija Diskos, vodeća pesma tu bejaše Ona je moj svet, za nju živim ja, bez nje nikad neće sunce da mi sja. Dakle, i melodija i stihovi Novice Uroševića uz dosta violina i uz ansambl Dobrice Stojanovića. Dakle, bila je to 69. godina, prelazimo na 70. godinu, čini se još ređa ploča. Pogledajte samo tu, da kažem to, isposničko lice, gotovo asketsko. Dakle, ovo su godine Novice Uroševića kao dečkića. Evo, na ovoj ploči su četiri pesme, četiri autorske numere Novice Uroševića, Ona je sve, Voli me ili ostavi, Ako neka do rastanka dođe i Bila si lepa. Novicu Uroševića ovde prati čuveni ansambl Urošević. Dakle, to je druga ploča po redu, 1970. godina, ovo su vrlo retke ploče, štampane možda u 2-3 hiljade primeraka na prostorima bivše Jugoslavije, i ovo je treća ploča u nizu rađana za produkciju Disko, sve sami rariteti diskografski. To su pesme Don Juan kao vodeća pesma, ali Novica Urošević je, dakle, komponovao tog Don Juana u to vreme, naravno, eto ovako jedan mlad, naočit momak, jel da, želeo je da se poredi sa takvim, da kažem, svetskim facama, i zamislite Don Juana ovde na ploči svira naš, da kažemo, legendarni kompozitor i harmonikar sa Ibarske magistrale, Radoje Mitrović Barajevac. Ovde su, pored ovog vodećeg, da kažem, jel da, hita i pesme Nema sreće bez tebe, Za poljubac jedan i Zašto nisi došla. Dakle, Novica Urošević uz ansambl Radoja Mitrovića Barajevca. Sad nekako razmišljam šta je hteo Novica Urošević da postigne pesmom Don Juan. Pa jednostavno, ne da se možda pogordi kako bi neki današnji političari možda to hteli, nego prosto u to vreme, imajte na umu da je to već kraj 60-ih, početak 70-ih godina, u modi su bile na prostorima cele bivše juge
Te čuvene meksikanske pesme počele su pomalo i neki country numere da ulaze u našu narodnu muziku i sad možete misliti mešavinu meksikanske numere, countrya i naše dvojčice. Evo, otprilike, tako stilski liči pesma Don Juan, pošteno rečeno, zato se i zaboravila, iako se tad slušala malo s kraja 70-ih, odnosno s kraja 60-ih i početka 70-ih godina. Dakle, neće naš narod neke velike kombinacije različitih stilova, e, zato je Novica Urošević, otkako je ušao u PGP RTB, opredelio se da mu osnovni stil bude ipak Šumadijska dvojka, što će biti dugi niz godina, ja bih rekao, tokom čitavih 70-ih i 80-ih godina, glavno, ako hoćete, stilsko i ritmično opredeljenje Novice Uroševića, dakle, uglavnom lepa i uglavnom setna Šumadijska dvojčica. Sada ćemo čuti pesmu Znam za sve sam kriv. Tako se pesma pamti u narodu. Na neki način tu ideju je mnogo godina kasnije iskoristio i Halid Muslimović u svom zaista večitom hitu. Ova pesma se nije baš toliko slušala, pošteno rečeno, kao ova Halidova, ali tih 70-ih godina je ipak skrenula pažnju na sebe, a pravi naslov pesme je Jedno srce moli. 72. godina, Novica Urošević uz ansambl Tihomira Paunovića. Pesma kao lek. U slavu i čast jednog od diskografski zaista najvećih hitmakera na prostorima bivše Jugoslavije, barem kad je narodna muzika u pitanju, dakle, u slavu i čast Novice Uroševića, ali večeras ga predstavljamo isključivo kao pevača, naravno pevača svojih pesama. Sve ovo što ćete čuti večeras, dakle, uglavnom je gotovo sve komponovao i reči napisao Novica Urošević, sem ove jedne od prvih pesama koju ste čuli, a to je pesma, dakle, Dragoslava Živanovića Troše, Takav je život. Novica Urošević je, bez ikakve dileme, jedan od retkih, pravih, autentičnih autora u našoj narodnoj muzici. On je bio toliko autentičan da se može reći da je gotovo za sva vremena postigao neke rekorde u diskografiji koji će teško biti nadmašeni. Ja sam i sam pristalica, ako treba da biram između kvaliteta i kvantiteta, ja se obično opredeljujem za kvalitet, ali molim vas, kad je Novica Urošević u pitanju, matematika je prosto neumoljiva. Iza Novice Uroševića stoji preko 50 miliona prodatih ploča. Tako da bi zaista bilo gotovo besprimerno i, ako hoćete, pomalo nekorektno sa moje strane da večeras čak i primera radi nabrajam pevače ili, ako hoćete, neke antologijske pesme koje je Novica Urošević komponovao za druge kolege, za druge pevače, tako da je nekako daleko jednostavniji zadatak predstaviti Novicu Uroševića kao pevača i verujem da će to i vama prijati, jer neke od ovih pesama, složit ćete se, nisu dovoljno izvikane, pošteno rečeno nisu ni tada bile baš neke legendarne pesme, neki antologijski hitovi i tako dalje, ali priznajte, taj glasić Novice Uroševića bez puno trileranja, jel da, koji mobiluju neki današnji koji bi da uđu preko noći u neke zvezde i zvezdice i tako dalje, ipak ovaj glas je toliko milozvučan da ga, čini mi se, vredi slušati jednu čitavu emisiju. Pa evo, predlažem da u nastavku naših druženja pokažemo još neke lepe ploče, lepe omote. Evo, vidite šta znači slava i popularnost. Već posle prvog singla za PGP RTB Novica Urošević se malo ugojio, razvuko se i osmeh na njegovom licu, jel da? Inače, moram da podelim sa vama taj utisak. Gotovo svaka legenda narodne muzike na prvom singlu je nekako kao da je izašla iz Auschwitza ili Jasenovca ili, ne daj Bože, iz nekog koncentracionog logora. To su uglavnom bili sve ljudi od nekih 50-60 kila, a već tamo negde na trećoj, četvrtoj ploči, valjda nekako kako stignu, jel da, prve parice sa tezgi ili od tantijema, pogledajte samo, to nekako lice odmah dobije u širini, ne samo lice, boga mi, nego i stomak i struk.
To je nekako pratilo i Novicu Uroševića, naravno to odslikava i Novicu Uroševića kao, da kažemo, rođenog boema, jer pravi rođeni boem, da bi mogao dobro da pije, on prvo mora dobro da jede. I obrnuto, naravno, važi. Tako da je Novica Urošević imao šta i da pokaže, jel da, kad je lik i kad je styling u pitanju, nekako je na svim narednim pločama pokazivao kako raste i u širinu naročito. Pa evo, na ovoj ploči iz 1974. godine nalaze se opet 4 pesme na maloj ploči. Ko će ludom srcu da dokaže, samo jedno leto, ti si vatra, ti si oluja i sreća je odletela. E, sa ove ploče čućemo makar dve pesmice, ajmo redom, vodeća na strani. Ko će ludom srcu da dokaže? Novica Urošević uz ansambl Tihomira Paunovića. Pesma kao lek. Novica Urošević, u narodu poznat kao Ikanole, za prijatelje Purca. Ugledao je ovaj svet leta gospodnje 1945. Dakle, taman smo se oslobodili Nemaca, Bog nam je darovao jednog ovakvog genija. Genija kad je narodna muzika u pitanju, Novicu Uroševića. Rođen je inače u selu Drmno kraj Požarevca, da kažem u jednom rudarskom selu, i nekako taj rudarski kraj će iznedriti Novicu Uroševića, ne kao rudara u nekom fizičkom smislu, jel da, u smislu krampa i u smislu kopanja rude, ali će Novica Urošević zaista postati i ostati do kraja života jedan zaista veliki, veliki radnik, jedan veliki stvaralac, jedan neizmerno veliki rudar u našoj narodnoj muzici, jer kažem, brojke su neumoljive kada je njegovo stvaralaštvo u pitanju. U tim brojkama će ostati, ja mislim, nenadmašan, ko zna koliko još godina i decenija. Ja znam neke današnje autore koji zaista imaju brojna dela iza sebe, i kad mi tako lupe neku cifru, znaš, kaže, ja imam 100 pesama iza sebe, ovaj kaže, ja imam 200, neki kaže, imam 500. Zamislite komponovati na hiljade pesama i od toga imati na stotine hitova. Pa samo kod Mitra Mirića ima preko 100 pesama, ne samo snimljenih, nego preko 100 pesama koje se pevaju i dan danas, ljudi moji. To je zaista retko, retko ostvarenje. I siguran sam da je Novica Urošević, kada je, da tako kažem, video šta će mu biti pretežno zanimanje, a to će ipak biti komponovanje, na neki način malo i zapostavio svoj pevački repertoar. Meni kao, da kažem, muzičkom gurmanu i dugogodišnjem sladokusu, i moram da priznam i ispisniku jednog ovakvog čoveka, pomalo i smeta što je žrtvovao svoje pevanje, jel da, zarad komponovanja, jer čini mi se da i kao pevač mogao da ostvari daleko, daleko veće uspehe, jer ja sam nekako pristalica ovakvih glasova koji imaju tu neku, ako hoćete, milozvučnost u samom glasu, jednu bogom danu setu, ali kad treba, Novica Urošević je znao i te kako da unese i šmekeraja u svoj nastup, u što ćete imati prilike da se uverite ako ostanete sa nama do svršetka emisije. U nastavku druženja da čujemo još jednu pesmu sa ovog singla iz 1974. godine, to je pesma Jer ti si vatra, jer ti si oluja. Inače, jedan dobar deo ovih malo pevanijih pesama iz pevačkog opusa Novice Uroševića, kasnije će neke njegove kolege kojima je i sam komponovao, jel da, presnimiti. To važi i za Mitra, i za Baju, i za Šekija Turkovića. Koliko znam, i ova je pesma presnimljena, dakle, to je pesma Ti si vatra, ti si oluja, opet Novica Urošević, u svirku Tihomira Paunovića i njegovog ansambla. Pesma kao lek. Novica Urošević za sva vremena večeras u glavnoj ulozi emisije Pesma kao lek. I već posle prve tri snimljene ploče za PGP RTB,
sa tri ploče sa po četiri pesme, dakle matematički sa 12 pesama, Novica Urošević je već 1974. godine objavio svoj prvi album, prvu veliku ploču, svoj prvi LP, i to kompilacijski. Dakle, sve te pesme sa te prve tri male ploče su skupljene na ovaj album. Što bi se reklo, pogledajte tog čupavca iz Drmna kraj Požarevca, malo pesnički ja da se izrazim, duga kosa na ramena pala, eto to je bio Novica Urošević te 74. godine. I pogledajte spisak, molim vas, svih 12 pesama, dakle sa tri male ploče, stale su na ovu jednu veliku ploču. Eto, u to vreme diskografske kuće su se na taj način oduživale pevačima u koje su ulagale i imale poverenje. Dakle, Novica Urošević je odmah na početku skrenuo pažnju na sebe i kao kant autor. Ovo što ćemo sada pokazati, nažalost, nećemo stići da čujemo, jer, vidite i sami, Novica Urošević je snimao male ploče, a na njima po četiri pesme. A kako sve to da stane u jednu emisiju od sat i po, koliko mi u proseku trajemo? Pogledajte sada ovu ploču, Novica se sve više, jel da, ovako rasprostire u širinu. To su pesme Kako da preživim najtužniji dan, Natalina, Kad je sretneš druže i Dva zrna grožđa. Opet u saradnji sa Tihomirom Paunovićem. E, ovde ćemo se malo više zadržati. Ovde Novica Urošević u 75. godini se slika sa gitarom, kosa još duža, ali je zato broj pesama na pločama sve manji. Sa četiri pesme, evo, prešli smo na dve pesme. Od 75. godine prošlog veka i sa ovog singlića, Gde su pesme druže ne okreći glavu i Stali smo na pola puta, ja predlažem da čujemo ovu pesmu sa A strane, koja se ipak malo više slušala tada, moram priznati da je danas prilično zaboravljena, ali mi smo tu da vas podsjetimo, da izbunarimo, da oživimo nešto što je davno umrlo i kad su pesme u pitanju. To je dakle pesma Stali smo na pola puta, Novica je napisao i melodiju i reči, a opet osvirao Tihomir Paunović sa svojim ansamblom. Pesma kao lek. Dakle, večeras u slavu i častu i Kanoleta, odnosno Novice Uroševića, i to Novice Uroševića, barem u večerašnjem izdanju emisije Pesma kao lek, isključivo kao pevača. O Novici Uroševiću kao kompozitoru nekom drugom prilikom, bolje rečeno nekim drugim prilikama, jer kažem i ponovit ću taj svoj utisak, a nekako i matematički potkovan utisak, da bi za kompozitorske uspehe Novice Uroševića bilo potrebno, po mom računu, jedno 50-ak emisija ovakvog trajanja. Novica Urošević je, dragi prijatelji, barem u večerašnjoj emisiji, zastupljen onako više radijski. Vidite i sami, siromašno, mi puštamo pesme sa ploča, i to mojih ploča, naravno, sa svega onoga što je Novica snimio kao pevač, a to matematički znači sa 14 malih ploča i sa dve, odnosno tri velike, ako računam i ovu kompilacijsku. Dakle, to je matematički, Novica Urošević je snimio kao pevač blizu 70 pesama. Ni malo, ni mnogo, kako se uzme, ali ja sam ubeđen večeras da ćete i vi podeliti utisak koji me nekako prati od početka emisije, i verujem da će tako biti do kraja, da sam, čini mi se, napravio pravu stvar i da su ovi ultra hitovi Novice Uroševića, te pesme koje znaju milioni, neću da kažem izlizane, potrošene, ali da će sigurno daleko lepšu emociju probuditi u vama neka pesma koja ostala tamo negde u tami zaborava i koju, čini mi se, s pravom nazivam siročić narodnjački. Treba to živeti, treba to pokazati, pa makar i ovako skromno radijski. Ja bih rekao da je ova emisija zapravo radijska emisija u televizijskom formatu. Pošteno uzmeš ploču, staviš na gramofon i pustiš. Naravno, ove pesme neće biti pokrivene nekim
grandioznim ili ne znam nija spektakularnim video spotovima. Na kraju krajeva Novica Urošević je snimio možda spotove za 2-3 pesme, za one ultra poznate pesme kao što su na primjer Umoran je stari ciga, Ustaj sine zora i otprilike tu je sve. Otprilike samo za te dve pesme snimio spot, ali eto ja sam rešio večeras čak ni te dve pesme da ne pustimo kao spot, nego da sve onako bude sirotinski, a maksimalno emotivno, ovako sa nosača zvuka, jer ove pesme su zaista, priznaćete, teški narodnjački rariteti, odnosno unikati. E, sledeća pesma, ja bih rekao da spada otprilike u tri najpevanije iz pevačkog opusa Novice Uroševića, ako se ne varam, pozadi naravno Zidine tvrđave, a na ovoj ploči su dve pesme. Opet 76. godina prošlog veka u pitanju, na strani Ona hoće tvoje mesto, zaboravila se prilično, ali zato pesma na B strani, ja bih rekao da je i dan danas jedna od najskupljih kafanskih pesama i ako hoćete da izvučete dobar bakšiš, ja vam svakako preporučujem, ako do sad niste naučili, a bavite se, jel da, nekim muziciranjem, sviranjem ili pevanjem, obavezno naučite pesmu Novice Uroševića i to u originalu. Tek onda ćete izvući malo više para. To je pesma Ti u sebi imaš nešto što nemaju druge žene i kad prođu godine ljubavi, najlepša ćeš ostati za mene. Inače, ova pesma je presnimljena nekoliko puta, presnimio je to i Šeki Turković i Zoran Popović, ali u nekom skraćenom izdanju praktično su izbacili pola reči iz pesama. Ovde ima dosta teksta i zato predlažem da pažljivo načulite vaše uši, celokupan vaš, ako hoćete, aparat telesni neka se pretvori u uvo da biste čuli originalno izvođenje pesme Ti u sebi imaš nešto. Pesma kao lek. Novica Urošević za sva vremena, u slavu i čast, veče sećanja na poslednjeg boema, kako kaže njegova autobiografska i oproštajna pesma. Sve ovo do sada što ste čuli, barem u našoj emisiji, Novica Urošević je pevao u svirku i ansamblu Tihomira Paunovića. Neki moji poštovaoci i prijatelji na društvenim mrežama pitali su me da li je živ Tihomir Paunović. Da budem iskren, nisam siguran, ovde stavljam veliku ogradu. Ako jeste, budite sigurni da će učiniti sve da nam dođe u emisiju, jer u pitanju je svakako jedan od, priznaćemo, doajena naše narodne muzike, jedan od retkih živih koji je dogurao negde, siguran sam, do 90. godina. Tu je negde otprilike, kažem, ako je živ Tihomir Paunović, učiniću, kažem, sve da dođe u emisiju. A kad je u pitanju sledeći koji će svirati Novici Uroševiću na pločama, e, taj će nam, Bogu hvala, sigurno doći. Naravno, to je Branimir Đokić. Evo, od sledeće ploče, dakle, od 77. godine prošlog veka, Novica Urošević će svirati uz harmoniku i orkestar velikana narodne muzike Branimira Đokića. Eto, za sve vas koji ste me pitali da li će nam doći Branimir u emisiju, moj odgovor je jedva čekam, ali naravno, pošto ja izuzetno cenim i poštujem Branimira Đokića, ostavit ćemo ga tamo na jesen kad zaladi i onda će moći Brana Đokić da se razmaše sa svojom harmonikom i u studiju nešto lepo uživo da vam odsvira. Naravno, nešto ćemo snimiti na playback i neke lepe numere, instrumentale, kola za igru itd. Biće to svakako veče za pamćenje kad nam dođe Brana Đokić u emisiju. Ja ga dotle mnogo pozdravljam, a dotle ćemo upravo u saradnji Novice Uroševića i Branimira Đokića da čujemo sledeću pesmu koja je zaista, moram da priznam, na neki svoj način, jel da, i dan danas rado slušana. U pitanju je pesma Izdao sam samog sebe. Nalazi se, dakle, na ovoj ploči iz 1977. godine, dakle, Novica Urošević će da peva, Branimir Đokić će da svira i kad već pominjem svirku Branimira Đokića, sad nešto razmišljam, kada bi se pravila matematička analiza
koji je instrumentalista u istoriji narodne muzike najviše svirao na pločama, uopšte na nosačima zvuka i ako hoćete i na trajnim snimcima za arhivu Radio Beograda, siguran sam bez ikakve konkurencije da je matematički najviše zastupljen kao instrumentalista upravo maestro Branimir Đokić. Evo kako zvuči u pesmi Izdao sam samog sebe. Pesma kao lek. Novica Urošević za sva vremena ostaće upamćen i kao rekorder u diskografiji po broju prodatih ploča, ali će u narodu i naročito u tim kafansko-boemskim krugovima ostati upamćen i kao možda i poslednji boem. Znam čak i neke ozbiljne analize nekih mojih kolega novinara, na primjer uvaženi kolega Ratko Dmitrović, glavni odgovorni urednik Večernjih novosti, je zapisao da je Toma Zdravković ipak pretposlednji boem. Da možda ni sam Toma Zdravković, kad je odlazio sa ovog sveta s početka 90. godina, možda i nije bio svestan da će ga nadživeti ne samo fizički, nego da će ga i u smislu boemije nadmašiti Novica Urošević. Doduše, da budem iskren, u takmičenju za tu laskavu titulu poslednjeg boema, Novica Urošević je imao zaista zastrašujuću konkurenciju. Ja ne bih tu mnogo širio priču, ne bih nabrajao sad tu imena, na primjer, do 20, ali ću nabrojati makar još dva. Uz Novicu Uroševića, uzmite samo Tomu Zdravkovića i Radeta Vučkovića. Pa sad ja vas, poštovani narodnjački svete, pitam, čih pokušajte da ustvrdite smelo i za sva vremena da turite tačku, što bi rekao Bora Stanković, i da kažete ipak je on najveći, ipak je on poslednji boem. Ja se ne bih usudio tako lako da okarakterišem ni jednog, ni drugog, ni trećeg kao poslednjeg boema, ali složit ćete se da bi naša narodna muzika i naša boemija bila i tekako siromašnija i bez jednog, i bez drugog, i bez trećeg, i svi su bili veliki na svoj način. Eto, Tomi Zdravkoviću smo posvetili emisiju, Radeta Vučkovića, naravno da očekujem u goste, ali nije jednostavno dovesti boema u emisiju. Ja sećam, moram da priznam da sam sve vreme bio veliki fan, što bi rekli klinci, Novice Uroševića, on je u mojim radio emisijama imao počasno mesto, ali eto, nikad me nije udostojio da dođe u emisiju, jer nije bio čovek, da tako kažem, od reči. Obeća pa ne dođe, a ja sam takav, za mene je reč svetinja, možeš ti da budeš majstore najveći boem ne u Srbiji, na Balkanu, nego na svetu, ali za mene je, kažem, reč svetinja, jednom kad ne dođeš, ja tu obično, što kaže Bora Stanković, turam tačku, kod mene nema zapete, tako da uz dužno poštovanje prema ovakvom velikanu, klanjam se njegovim delima. To kod mene nije moglo da prođe nikad kao opravdanje. Bez obzira da li si ti pio iz cipele ili si pio iz čizme, kod mene u emisiju kad se ugovori mora da se dođe. Nije me udostojio Novica Urošević ni na Bontonu, ni na Studiju B, ni na Fokusu kad sam bio na radiju najjači, ali hvala mu za sve što je učinio za našu narodnu muziku, jer kad već pominjem tu boemiju, vlada jedna zabluda. Obično naši ljudi koji samo sa strane prate ljude i velike stvaraoce kažu, pa znaš, lako je njemu, on je pio i to mu je bila inspiracija i stvarao je pesme. To može da kaže samo neko ko površno prati i muzička zbivanja, a površno prati i ljude kao stvaraoce. Ipak je Novica Urošević, oko toga se slaže i moja malenkost, i još jedan ispisnik Novice Uroševića, nažalost pokojni Pera Crnobrnja, legenda požarevačkih radio i televizijskih stanica. Dakle, nas dvojica se slažemo u oceni da je Novica Urošević ipak svoje najlepše pesme napisao trezan, a ne pijan. U tome je poenta. Ajmo mi sada, poštovani prijatelji, da polagano privedemo kraju preslušavanje pesama sa singlića,
Pa evo da čujemo pesmu iz 81. godine prošlog veka. Opet je Novica Urošević izdao ploču za PGP RTB, dve pesme. Ja ne mogu da te mrzim. I sa B strane, pesma koju ćemo čuti, za koga se ova pesma svira? Ovde Novicu Uroševića prati ansambl maestra Dragana Aleksandrića. Pesma kao lek. I kao što rekoh, poštovani prijatelji, ovde ćemo polagano da privodimo diskografiju sa malih ploča pevačkih Novice Uroševića, da pokažemo i ono što nećemo stići da čujemo. Dakle, hteo sam da volim samo jednu ženu i jedva čekam da se vratim. Novica Urošević u tandemu sa Branimirom Đokićem. Ima još jedna koju nećemo stići, sa hit parade 78. godine, Ponovo sam pred vratima tvojim, gde Novicu Uroševića prati jedan takav gorostas narodne muzike kakav je Budimir Buca Jovanović. Dakle, zamislite samo te ansamble i te velikane koji svirali Novicu Uroševića na pločama. Dakle, počeo je tamo sa Dobricom Stojanovićem, sa ansamblom Urošević, sa Radojem Barajevcem, ubedljivo najviše snimio, 20 pesama snimio sa Tihomirom Paunovićem na malim pločama, zatim sa Branimirom Đokićem, sa kojim će ubedljivo najviše snimiti na ovim velikim pločama, čuli ste Dragan Aleksandrić, a sad polagano prelazimo na ove velike ploče. 85. godina prošlog veka, rekao bih, vrhunac, apsolutni vrhunac pevačke karijere Novice Uroševića, 8 pesama, pazite samo koje su pesme na ovom albumu. Umoran je stari ciga, Ustaj sine Zoraje, Kad moj drug peva, pevam i ja, Gubim volju za životom, Šizika, Nadam ti se, Ne volim kad gubim i Pitaš se pitaš. Novica Urošević, 85. godina prošlog veka, naravno produkcija Diskos, koju će Novica Urošević 80. godina bukvalno dići iz pepela i stvoriti od Diskosa 80. godine apsolutno najkomercijalniju diskografsku kuću, barem kad su narodnjaci u pitanju. Tu nema nikakve dileme. Dakle, Novica Urošević je svojim parama, svojim hitovima mogao komotno da dođe i da pita, pošto ne Diskos, nego otprilike ceo Aleksandrovac. Toliko je Novica Urošević zarađivao od tantijema, naravno, i od prodaje ploča. 80. godina prošlog veka Novica Urošević je bio jedan od najvećih poreskih obveznika na prostorima bivše Jugoslavije. To pokazuje prosto statistika, statistika je neumoljiva, a i ova pesma je zaista neumoljiva. Ostaće, ja mislim, kada posle nekoliko stotina godina bude potpuno zaboravljeno ime Novice Uroševića, ubeđen sam da se ova pesma neće zaboraviti, a to je pesma Umoran je stari ciga. Ovde Novicu Uroševića prati ansambl legende Tomice Milića. Pesma kao lek. Dakle, bila je to pesma za sva vremena, Gde si život potrošio, odnosno Umoran je stari ciga. Vlada prava, ja bih rekao, urbana legenda o nastanku ove pesme. Novica Urošević je i sam pripovedao da je zaista sreo u svom bojensko-kafanskom svetu jednog pogrbljenog cigu i na pitanje Gde si život potrošio, prijatelju moj, otprilike Novici sinula ideja za prvu strofu i refren pesme. Ja sad nešto razmišljam da je Novica Urošević snimio samo prvu strofu i refren i to ponovio još jednom, isto to, dakle, i u drugoj strofi i refrenu, pesma mi pobedila vek, a čini mi se da je i ovako pesma skrojena baš po meri, da joj ništa ne fali, a da se ništa nema ni dodati, pošteno rečeno. Mnogi su me pitali, a ko je zaista napisao reči ove pesme? Na ploči je zvanično potpisana kao tekstopisac Javorka Urošević. Dakle, neko, da kažem, iz kuće, odnosno familije Novice Uroševića. Međutim,
Kada neko napiše nekoliko hiljada pesama, onda zaista tu ima i mnogo nestvarnih potpisa, mnogo pseudonima. Na primjer, Zahar se potpisivao kao Milo Lunetić na mnogim svojim pesmama. Pokojni moj veliki prijatelj Danilo Živković je na mnogim pesmama koje je sam napisao potpisivao svoju životnu saputnicu Veru Ivković, koja nikad u životu ni jedan stih nije, pa neću da kažem napisala, samo što ne bih rekao nije ni pročitala. Dakle, raznoraznim cakama su se služili naši veliki hitmakeri, kakav je svakako bio i Novica Urošević, između ostalog i zbog poreskih organa. Tako da će ostati velika tajna zapravo ko je istinski autor ovog teksta. Ja sam sklon ipak da poverujem da ga je pisao Novica Urošević. Koliko znam, ovaj tekst i nije napisan odjednom, tu je bilo dorađivanje, i to mnogo dorađivanje, i to kad je Novica bio trezan, to još jednom podlačim, dakle svoje najveće hitove Novica ipak napisao trezan, uz dosta ponavljanja i dosta dorađivanja. Na primjer, ne znam da li vam je ovdje možda zapala za slušni aparat u drugoj strofi reč ne podleže, molim vas, ne podleže zlobi. Pogledajte samo taj naizgled rogobatan izraz. Ne podleže kažnjavanju, to je više pravnički izraz. Dakle, tražila se reč koja fali, da se ne lažemo. Ima Novica u svom stvaralaštu i mnogo banalnih i mnogo jeftinih stihova, za koje sam siguran da ih je dobio za kafanskim stolom uz neku čašicu ili za jeftine pare. Tako su se u ostalom služili svi velikani naše narodne muzike, svi ljudi koji su, da tako kažem, se pretvorili vremenom u mašinu za stvaranje i hitova, a samim tim i u mašinu za stvaranje para, onda jednostavno nisu ni stigli, fizički nisu stigli da isprate svaku pesmu u smislu pisanja umetničkih stihova, nego su jednostavno primali sa svih strana i nešto je od toga i prolazilo, a da nije imalo neku, da kažemo, ni narodnu, ni umetničku težinu. Mi ćemo večeras slušati samo pesme koje imaju i narodnu i umetničku težinu. Sljedeća je svakako opet antologijska pesma Ustaj, sine Zoraje, Novica Urošević uz ansambl Tomice Milić. Pesma kao lek. Sa ova dva mega hita koja smo upravo čuli, dakle Umoran je stari ciga i Ustaj sine Zoraje, zaista su Novici Uroševiću bila otvorena sva vrata, postaće i velika pevačka zvezda, naročito na kultnoj manifestaciji, a to je po selo Beograda 202 na Kalemegdanu. I sa takvim legendama kakvi su bili Miroslav Ilić i Šaban Šaulić, Novica Urošević kad izađe na binu, i kad klekne i kad zadrhti svojim čvrsto skupljenim rukama u pesnice, zaista je publiku baca u trans, da ne kažem u delirium. Jednostavno, čovjek se uživljava u svoje pevanje i to je donosio na vrlo, vrlo iskren način. Ne možete vi publiku da isfolirate, naročito tako brojnu publiku koja je dolazila na poselo na Kalemegdanu. Novica Urošević je naravno na brojnim hit paradama prosto bio neizbežan učesnik, pre svega kao kompozitor, ali i kao pevač. Naročito je na Mesamu Boga mi sve zagolicao, pa praktično svojom autobiografskom pesmom, jel da? Koja kaže, joj što volim kad muzika krene, a najviše volim kafane i žene. Za lepe sam žene i kafane vezan, bolje mrtav pijan nego stari trezan. To je Novica Urošević tako otpevao na Mesamu, međutim kasnije to ipak producenti i urednici u diskografskoj kući nisu dozvolili, pa je taj deo izbačen i ta pesma je snimljena u jednom osiromašenom, da tako kažem, tekstu, ali vidite kako je Novica Urošević znao, ja bih rekao, surovo bolno i surovo iskreno da opiše samog sebe kakav je zapravo u duši bio. A sad, jedna pesma koja zaista
na više nego lep, iskren način širi duh drugarstva i prijateljstva. To je ono čuveno, kad moj drug peva, pevam i ja, Novica Urošević u svirku Tomice Milića. Pesma kao lek. Novica Urošević, hitmaker za sva vremena i pevač koji je svojom pesmom obeležio naročito 70. i 80. godine prošlog veka i uspeo da dokaže da za lepu, a modernu pesmu nikad nije kasno. I u vreme kad se pojavio Novica Urošević se tvrdilo pa teško da će se više nešto novo, a lepo moći napisati posle toliko hiljada lepih pesama koje su nastali pre Novice Uroševića. Međutim, šta je uspeo da pokaže Novica Urošević? Na ovu misao polažem autorstvo. Naime, ni jedna tema nije toliko stara ni toliko potrošena da se ne može uvek napisati nešto novo. Novica Urošević je pravi dokaz za to. Čuli ste ova pesma koliko je i vedra i optimistična i koliko je nova, koliko je originalna i sa ovim recitalom. Dakle, Novica Urošević je apsolutno u sve te temelje na kojima je bazirao svoju pesmu, svoj izraz, dakle i Šumadiju, ali i Vlaški i Rumunski Melos, ipak uvek unosio i nešto novo u svoj izraz. Mi ćemo u nastavku, poštovani prijatelji, da čujemo a sad jednu pesmu za moju napaćenu voditeljsku dušu sa ovog istog albuma iz 85. godine. To je pesma Malo skuplja, ali šta da se radi. Pitaš se, pitaš, šta ću ti ja? Mlađeg i lepšeg vodit ćeš do sreće. Doći će ti u zagrljaj mnogi, ali ovakav nikad neće. To može samo Novica Urošević u svirku Tomice Milića. Pesma kao lek. Da, Boga mi se dugo ovakav pojaviti neće, Novica Urošević, čovek zaista, što bi rekao Radoš Bajić, čovek jedan put, malo je takvih na ovom svetu, kao što i kaže u jednom stihu Novica Urošević. Naime, Novica Urošević je u svom životu imao mnogo, mnogo bura, skandala, mnogo oluja, imao je mnogo i tajnih, ali veoma, veoma strasnih i divljih veza i avantura. Zbog toga će ispaštati njegov brak, njegova porodica, iako se zvanično nikad nije razvodio, jel da, 20-ak zadnjih godina nije znao ni za ženu, ni za decu, praktično su ga napustili njegovi najbliži zbog jednog, rekao bih, prilično nomadskog života. Zašto kažem nomadskog i čergarskog života? Pa bukvalno takav život od danas do sutra i jeste odlika ishonskih boema. Naime, ta francuska reč boem upravo označava i takvog čoveka koji je na neki način ciganin, odnosno čergar u duši. Ali, boga mi, ta boemija je prilično skupo plaćena unutar porodice i braka Novice Uroševića, jer nekako kad izgubiš koren, kad izgubiš brak i porodicu, nekako i sam postaješ ruševina u svakom smislu, ne samo u moralno-fizičkom, nego, rekao bih ovde, i u stvaralačkom smislu, jer pošteno rečeno, Novica Urošević je svoja remek dela stvorio 70. i 80. godina, već kad je zašao u, da tako kažem, onaj poslednji stupanj svoje boemije, koja više nije čak ni bila ona prava iskonska boemija koja podrazumeva ne samo pijanca, nego i umetnika uz čašu i pijančenje. Novica Urošević je praktično od 90. godina radio na svom sistematskom uništenju, to slobodno mogu da utvrdim, ali to je izbor jednog čoveka i on mora da se poštuje, ja tu nisam da presuđujem, na kraju krajeva Isus kaže kojom merom meriš, tom ti će ti se merom i meriti, odnosno suditi. Prema tome, ko smo mi da sudimo jednom ovakvom čoveku, ali valja mreti, valja istinu govoriti, tako je bilo. Na kraju krajeva naš mudri Ivo Andrić kaže ko rakijom tugu leči, taj ne ozdravlja od tuge, ali umire od rakije. Tako da, sad izvucite naravučenije. No, pre naravučenije, ajmo mi na još jednu malo skuplju pesmicu i kanoleta koja kaže
Ne volim kad gubim i ovdje će zasvirati Tomica Milić i njegov ansambl. Pesma kao lek. Dakle, bio je to taj legendarni album iz 1985. godine sa 8 pesama. Mi smo večeras pustili, ako sam dobro izbrojao, čak 5 pesama, pa malo li je sa jednog albuma. Doduše, da budem iskren, kada sam u Zlatno doba radija radio na legendarnom Studiju B, na Studiju B imali ste neprikosnovenog muzičkog urednika, mog pobratima i velikana Acu Kostića, koji je crvenim flomasterom znao da zaokruži jednu, eventualno dve pesme. Možeš ti da budeš i Miroslav ili Šaban ili Novica Urošević, to ti je maksimum koji je mogao da ide u program sa jednog albuma. I sad meni to bilo mnogo krivo, kako sad sa ovakvog albuma da puštate samo dve pesme, ja nekako nakvarno zaokružim i ovu Pitaš se pitaš i to baš podebljam crveni flomaster i krenem ja to da puštam kad mi je moj prijatelj Aca Kostić dopustio da i sam, jel da, vodim neke emisije na Studiju B, naročito Sabor, i čuje on da ja naglo forsiram pesmu Pitaš se pitaš, zvoni telefon, Aca Kostić se javlja, jeli bre, koja ti je ovo pesma, sav besan me pita, ja kažem Novica Urošević, Pitaš se pitaš, pa kako ja to nikad nisam čuo, pa reko nisi ni mogao da čuješ kad je nisi zaokružio. On se neviđeno naljuti na moju malenkost, pozove Novicu Uroševića i pita ga koja ti je ta pesma Pitaš se pitaš. Nole mu reče, znaš šta, meni je to jedna od najomiljenijih pesama, ali u senci ova dva hita. I tako ta pesma prođe u to vreme na legendarnom Studiju B i kad sam uspeo da mu proguram čak i tu pesmu, znate šta mi je rekao Novica Urošević? Alal ti flomaster. Ja sam mu zahvalan za sva vremena na toj njegovoj zahvalnici, no naravno, mnogi će možda biti zahvalni Novici Uroševiću i na genima, a da toga nisu ni svesni. Jer zbog ovakvog Novice Uroševića mnoga deca i ne znaju za pravog oca. Pošteno rečeno, ruku na srce, ali sve je to bio Novica Urošević. Sada ćemo ga polagano čuti u njegovom, nažalost, posljednjeg albumu, diskografskom, iz 86. godine, dakle kad je bio najjači. Tu su pesme od Nule život počeću, Ne idi grlom u jagode, Zašto plačeš devojko, Nekog nema među nama, Ulicom glumim srećnika, Da si moja devojka, Ne padam na ženske suze i Nisam mali. Evo da vidite i pozadinu tog albuma, malo slobodniji styling što bi se reklo. Pa evo, na primjer, da krenemo sa pesmom opet na neki način autobiografskom Novice Uroševića, jedna lepa poruka iz dubine njegove boemske duše, a ta poruka glasi: Ulicom glumim srećnika, a u duši krijem grešnika. Novica Urošević uz ansambl Novice Nikolića Patala. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, Novica Urošević, kako i sam kaže u jednoj pesmi, živeo brzo, umro ludo. I zaista njegov odlazak jeste na neki način ovako bio i šokantan i neverovatan i na neki način odlazak jednog čoveka koji je za života postao legenda, a otišao je sa ovog sveta, rekao bih, na jedan više nego nedostojan način jednog ovakvog umetnika. Naime, upravo zbog toga što je Novica Urošević bio grandiozan umetnik, njegovi prijatelji, njegovi sugrađani iz Požarevca, naročito pokojni velikan među voditeljima Pera Crnobrnja i naravno njegov saradnik kad je muzika u pitanju, Novica Nikolić Patalo, i naravno njegov kum Mitar Mirić, pre nekoliko godina u gradu Požarevcu organizovali su memorijalni koncert Novici Uroševiću u čast. Ja sam to naravno na sva zvona
objavio u to vreme na Nacionalnom Fokus radiju, u mojoj autorskoj emisiji Muzička apoteka, i praktično čim mi je bilo javljeno da je umro Novica Urošević, ja sam smesta prekinuo redovno izdanje svoje autorske emisije i celu emisiju, praktično petočasovnu, posvetio sam uspomeni na Novicu Uroševića, uz uključenja brojnih njegovih legendarnih pevača, sve od Šabana Šaulića i Miroslava naovamo. Međutim, šta sam stekao utisak na tom memorijalnom koncertu u Požarevcu? Utisak zapravo koja govori o našem mentalitetu, o našoj surovoj nezahvalnosti. Koliko kada jedan ovakav genije stvori ni od čega pevača, jednostavno takve zvezde i zvezdice obično ruše sve tragove prošlosti. Na tom koncertu, nećete verovati, nije bilo ni Sneže, ni Zorice, ni Miroslava, ni Jašara, ni Baje, ni da ne ređam, kojih sve velikana, dakle, koji su postali ni od čega velika, velika imena u narodnoj muzici, ali zato oni koji su došli zaista su uspeli i da oduševe i da rasplaču jedno 15.000 duša na trgu u Požarevcu. Ne znam da li je, ali znam da je u ime grada Požarevca i opštine bilo obećano da će u njegovom rodnom mestu, dakle u Drvnu, biti podignuta i spomen bista jednom ovakvom čoveku u čast. A evo pri samom kraju da mi čujemo još jednu pesmu Novice Uroševića na reči Radeta Stokića, jednog zaista sjajnog tekstopisa upravo iz tih krajeva. To je pesma Ne padam na ženske suze u svirku i ansambl Novice Nikolića Patala. Pesma kao lek. Da, Novica Urošević ne pada na ženske suze, ali nažalost pao je kao pokošen 11. novembra 2009. godine na stepenicama ispred vrata svoga stana na Konjarniku. Prepuklo srce, rekao bih, od besmisla u koji je sam sebe doveo. Na kraju krajeva ne kaže u zalud naš Nobelovac i naš genije Ivo Andrić da je alkohol najkraća i najvarljivija iluzija u ovom inače kratkom i varljivom životu. Novica Urošević i njegovo telo ležali su tako nepomišli nekoliko sati ispred vrata njegovog stana, komšije unezverene pozvale su hitnu pomoć i gle čuda, nekoliko sati se nije znalo da li mu je srce prepuklo ili je čovek podmuklo ubijen. Bilo kako bilo, Novica Urošević nas je napustio, sahranjen je u svom rodnom mestu, u selu Drvno kraj Požarevca. Inače, pre nego što će nas napustiti, ja bih rekao i nekoliko godina pre nego što će otići, dakle 2009. godine, Novica Urošević je svima zapretio na estradi da će napisati autobiografiju koja će uzdrmati iz temelja brojne velike karijere, po znacima navoda. Naime, hteo je da ofira brojne bivše poslastičare, automehaničare, bivše fudbalere, bivše lezilebovića koji su, zahvaljujući njegovom geniju, obezbedili sebi lep život. Nažalost, smrt u 64. godini je sve to preuranila, ali ipak ostaće zabeleženo da je živeo i stvarao jedan čovek koji je ostao u narodnoj muzici nedostižan po mnogo čemu, pa i po tome što je dozvolio da ga ipak sopstvene pesme pobede u svakom smislu te reči. Pa to je valjda i neki uspeh jednog stvaraoca. Za sam kraj opet jedna lepa poruka Novice Uroševića: ne idi grlom u jagode. Toliko za ovu priliku o Novici Uroševiću. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav
sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.